Zašto ste nam vi važni kao kreativna industrija? Pa zato što treba da budete nosilac razvoja zajedno sa nekim drugim industrijama ovde. Ona nije prepoznata u Srbiji. I bez obzira o čemu god da se radi, vi znate da smo mi ovde formirali i Savet za kreativnu industriju i da smo pokušavali na neke načine da afirmišemo ovu delatnost koja u Srbiji tek onako, tek izniče iz svog nekog elementarnog postojanja, a ona je u razvijenim zemljama sveta ozbiljan nosilac razvoja. I bez obzira o čemu se radi, vi kako pričate i o filmskoj industriji, i kao umetnosti, kako pričate o radiju, televiziji, o medijima, svako od vas ima one elementarne stvari, plaćate poreze, imate zaposlene radnike, imate ograničenja u svom poslovanju. Mi pričamo ovde o biznisu, pričamo kako da budete sposobni, da više zaradite, da vaša preduzeća bolje funkcionišu i da ovaj deo ekonomski mera bude bolji za vas. Dakle, ne pričamo danas o strategijama niti medija, niti pričamo o nekakvim drugim oblicima koje su vama takođe važni za, niti o strategiji kulture, niti bilo šta što vama jeste možda onaj osnovna delatnost. Nas danas interesuje šta je to u ekonomskoj sferi što vama predstavlja problem. Ja znam za inicijative vezane za filmsku industriju, za ono oslobađanje poreza, za vraćanje poreza kako bi se filmska industrija pokrenula i to je već nešto što je na stolu kod mene i razgovarat ćemo o tome, ali ja želim ceo paket da imamo, da ne bude samo to jedna stvar, nego da kažemo, ok, za ove industrije nama treba to i to. 5 stvari je za ministarstvo finansija, 5 stvari je za privredu direktno, 10 stvari je za neka druga ministarstva. Mi preuzimamo na sebe koordinaciju, mi preuzimamo na sebe da za nekoliko meseci se ponovo nađemo u ovoj sali i da vam damo izveštaj šta je urađeno, šta nije urađeno, gde su problemi, ko koči i kako da zajedno radimo dalje na tim stvarima. Dakle, kreativna industrija je nešto što može da bude motor razvoja industrije.